Mi nismo ovde da blatimo bilo koga, nego da damo podršku našem Noletu. Tako je, sve, tako je. Nole je srce Srbije. Nole je naš ponos i naša dika. Oni hoće da ga bace na kolena. E, ne može. Nisu bacili ni Srbiju nikada. I neće. A mi se nikada nismo... Nismo nikoga otimali, nikada nikome nismo, nikada nikoga napadali nismo. Samo smo se branili. I Novak se sada brani, braćo i sestre. Ovo je samo početak agonije. Oni hoće da ga drže ne u pritvoru, nego u zatvoru. Do ponedeljka. Zamislite do ponedeljka da drže najboljeg sportistu na svetu u zatvoru. Svi smo uz njega, ceo Balkan, ceo Bliski istok, Daleki istok, naša majka Srbija, naša majka Rusija, Kina, Indija, čitava Afrika. Svi smo uz našeg Noleta. Svakog dana će nas ovde biti sve više. I našim prisustvom ovde mi ne osjećamo hladnoću. Mi osjećamo pripadnost srpskom narodu, slobodarskom narodu čitavog sveta.